Dobro, što me muči? Ko je rekao da me muči? E, tu je i to. Kad nisi poslovan, da me nisi to ne vidiš. Ovdje sa menom. Uzmi podatke. Koliko je pisano, koliko je izašlo. Kamenović Olga. Dođi Olga da se potpišeš ovdje. Evo ovdje. Pa nemaš noća, ja desne rubrike za to. Odlično. Evo da vam rukicu ovdje, papir, evo.